danas imamo lepo druženje dece škole Mladost i učenika osnovne škole Dušan Radović, učenika petog dva odeljenja, koji su došli danas sa razrednom starešinom Majom Ignjatović. Šta ste to pripremili i kakva će biti radionica? Radionica je lepa, pravi se piramida ishrane da se ukaže na značaj pravilne ishrane. Deca će na kreativan način, uz crtanje i bojenje, kroz rad i kroz igru, učiti o zdravim navikama tokom ishrane. I eto, prilika da poručite deci i roditeljima zbog čega je važna pravilna ishrana i šta ona podrazumeva. Pravilna ishrana nam je potrebna za rast i razvoj, za održavanje zdravlja i obezbeđivanje energije kod dece, obezbeđivanje energije za učenje. Pravilna ishrana podrazumeva pre svega pravilan unos namirnica, to ćemo kroz piramidu ishrane i da prođemo, znači raznovrsno unos žitarica, voća i povrća, mleka, mesa, jaja i slatkiša, odnosno ugljenih hidrata u vrlo maloj količini.